Gotovo jednu deceniju odvija se plodna saradnja između Poljoprivrednog fakulteta iz Leška i Poljoprivredne škole Ljubo Mićić iz Požege. Ekipa stručnjaka sa ove visokoškolske ustanove koja nastavlja tradicije nekadašnjeg fakulteta iz Prištine obavljala je svoje ovogodišnje završene oglede na poljima zasejanim prošle jeseni. Na obostrano zadovoljstvo i našeg fakulteta i škole koja se nalazi ovde, zadnjih 5-6 godina imamo jednu dobru saradnju u smislu zajedničkih ogleda koje radimo na imanju ove škole. Ti ogledi su vezani za neke dugogodišnje projekte koje finansira Ministarstvo za nauku i tehnološki razvoj Republike Srbije. Ovoga puta na ekonomskim poljima u Radulovini u Visibabi na delu površini od ukupno 6 hektara zasijane su žitarice koje ovih dana očekuje žetva. U pitanju je primjena agrotehničkih mera na poboljšanju pH faktora zemljišta, odnosno smanjenja njegove kiselosti. I uglavnom ovi ogledi koje radimo ovde vezani su za problematiku kiselih zemljišta i novih tehnologija u poboljšanju gajenja strnih žita na kiselim zemljištima. Ovo je samo jedan od naših lokaliteta na kojima radimo, pored Kraljeva i Leskovca. Jeste da ovde zemljišta nisu preterano kisele reakcije, to je jedna blaga kiselost od 5,5 do 6, pH vrednost zemljišta i tako dalje, ali u svakom slučaju dobro nam dođe kao jedan od lokaliteta na kome možemo da istražimo, odnosno ispitamo, uticaj nekih novih tehnologija gajenja strnih žita i njihov uticaj normalno na prinos kako pšenice kao glavne ratarske kulture, tako i ječma, tritikale, araži i sličnih strnih žita. U ekipi sa Agronomskog fakulteta susreli smo se sa dva mladića studenta na trećoj godini doktorskih studija, inače dva brata blizanca, koji su svoje životno opredeljenje pronašli u poljoprivredi. Oni stari, malo stariji, da, da. Koliko je stariji od tebe? 5 minuta, tako kažu. Trenutno sam na trećoj godini doktorskih studija Poljoprivrednog fakulteta u Lešku, Univerziteta iz Prištine. Da, opredelio sam se za poljoprivredu zato što sam tu nekako video budućnost i zato što i dalje budućnost vidim u poljoprivrednoj proizvodnji, zato što naša zemlja, ako ima nešto od blaga, to je onda sama poljoprivreda. Pa poljoprivreda, to nam je, da tako kažemo, izgleda u krvi. Naši stari su se bavili poljoprivredom, majka je takođe stočar, kao i naš otac, oni sve to. I onda smo mi krenuli, samo što je meni i bratu voćarstvo više privlačilo pažnju, pa smo se odlučili za to. Onda smo na masteru upisali zaštitu i nastavili dalje. Za ratarstvo, mi smo slučajno zbog toga što sarađujemo sa profesorom Biberđićem, inače nije naš ogled. Ja imam ogled u Zemun polju, u Institutu za kukuruz, a brat u Institutu za ratarstvo u Novom Sadu. Ali zbog dobre saradnje sa profesorom, odlučili smo čisto da mu pomognemo, zato što je ogled jako dobar i zato što je već duži niz godina imao i dobru saradnju sa školom ovde iz Požege i zbog toga smo došli da pomognemo profesoru. U samom području Niša dosta mladih ljudi se opredeljuje za poljoprivredu i ja sam stvarno pozitivno iznenađen. Mnogo njih mi je pitalo, pogotovo za voćarstvo ovamo u tim našim krajevima u Nišu sad. Tako da nadam se da će i u buduće tako da se nastavi. Jer iako ne bude, sad kako to da kažem, iako se ne bude nešto mnogo promenila situacija, u poljoprivredi bitno je da se mladi angažuju. Jer će oni sami tim da kažem tako, da pokrenu neki talas, možda novi, i onda će to samim tim, verujem da to pozitivno deluje i na sve ostale, da će samim tim i država krenuti sa većim subvencijama i da će jednostavno poljoprivreda zaživeti, kao što je to i ranije bio slučaj. Ja smo, upisali smo od prve godine dole, zato što volimo i kući se bavimo poljoprivredom, mahom voćarskom proizvodnjom, gajimo kupinu i višnju u Nišu, trenutno živimo u Nišu, tako da pisali smo fakultet zbog toga što volimo. Zato što smo sebe pronašli u samoj biljnoj proizvodnji i zato što vidimo budućnost. Pa, verovatno postoji lakši put, ali lakši put nije uvek i bolji i poneki put nije to ni ispravan. Sve što je, kažu, zarađeno pošteno, to je najbolje, tako da. O saradnji sa našom srednjom školom ekipa naučnika sa Agronomskog fakulteta ima samo pohvalne reči.
Evo sada, na primjer, imaju i dobru saradnju i sa ovim školama, kao što su škole u Kraljevu, kao škola u Požegi. Tako da, sviđa mi se što i dalje to funkcioniše dole, kako treba. Nije vam sigurno prvi put da dolazite ovde kod nas i uporedite ove predale Požege sa nekim vašim rodnim krajem. Pa, Požega je izuzetno lepa. Ja sam stvarno prijatno iznenađen i uvek kada dođemo ovde, mnogo je lepo videti ovakvu prirodu. Naprimjer, gde smo mi dole u Lešku, gde je fakultet, jeste priroda lepa, ali po meni ovde je lepše. Ovde je lepše. Svoje naučna saznanja praktično sprovedenim na požeškim poljima teško mogu biti iskorišćena na plodnim poljima Metohije, ali se stručnjaci ovog fakulteta nadaju da će nekada svoje znanje moći i tu da primene. Mi smo u nekoj specifičnoj situaciji samim tim što smo izmešteni iz sedišta naše koje je bilo u Prištini, znači tamo poznat, iz dobro poznatih razloga tamo 99. godine, pa smo se malo seljakali po različitim lokacijama i negde smo se 2002. godine, znači pre 18 godina, evo imamo jedno punoletstvo naše institucije na lokaciji Lešak, gde smo za ovih 18 godina stvorili prilično dobre uslove, ne onakve kakve smo imali u Prištini normalno, ali prilično dobre uslove za rad fakulteta, s obzirom da je prioritet fakulteta obrazovan, jel tako dalje, znači, a ona sekundarna delatnost jeste i nauka, pa se malo kuburi sa tom naukom, u smislu nemamo dovoljno svojih kapaciteta po pitanju ni zemljišnjih, ni laboratorijskih, ni opreme i tako dalje, koja bi mogla biti na većem nivou, većem obimu, ali u saradnji, znači sa institucijama po Srbiji, širom Srbije, od Leskovca, Kruševca, Kraljeva i normalno evo Požege, gde imamo jednu lepu saradnju zadnjih 5-6 godina, gde nam i vi izlazite u susret u svakom smislu i onda na taj način nadomestujemo ono što nam hvali u našem matičnom sedištu, jel tako dalje. Naši sagovornici ističu da se nadaju da će dugogodišnji projekat ove dve obrazovne ustanove nastaviti i u budućem periodu, jer su uslovi koje škola pruža naučnim saradnicima izuzetni, a okolina Požege svojim poljima i oglednim dobrima predstavlja idealni prostor za praktičnu primjenu njihovih naučnih ogleda.